I pozdrav svima ljudi. Ćao ljudi, dobrodošli u novi video. Danas igramo Minecraft sa Wolfgangom. A ti s kim igraš? Sa Dabomirom. Istina, ovaj server ja nikad nisam snimovao. Sad ću. Da. I sad imam ovo sa Silk Touchom. I ovo je tajna baza. I to brzi je Bereš banovan. sveće, ovo. Di si žensko? Ne berem bre cveće, Nego ćeš da ih uništiš. Da, ne, sad gradimo kuću. Da, i neku Ovo je- bolju. Ova tu Da, ovo je je već dobro. polomljena sva. Ja ću da uzmem malo materijala. Ovo je čito brzo uništio. Da, čitomrs. Sve je on uništio i još jedan njegov drug. Da. I samo da znate, Ja, ako mu nekad nađete YouTube kanal, ako uopšte ima da mu se unsubscribe-ujte. A ECC Manzu alo bre, i meni ti se kažeš nešto. subscribe-ujte naravno. Ja sam u kanal malo uništio, ako ne znaš. Samo Ozbiljno? malo sam izbrisao najpopularnije videe. Ozbiljno bre, idemo na kanal. Ti si mu izbrisao ili ja sam izbrisao? Ja. Imao sam menadžere. Ne. Bravo. I da, nije to ništa hejte, nego samo što je to nam je sve na serveru uništio. Bukvalno, Da. pogledajte kuću. Ovo nam je bila kuća nekada. Ender Portal je uništio. Uništio je i Iron Farmu. I dobro pa nije uništio Mob Farmu, ali ona isto ne radi pa tako da. Tako da bolje da to uništi. I sad ću da vam pokažem mesto u Netheru, da vidimo da li su nešto u Netheru uništili. Jesi subscribe na Wolfgang i ECC Manzu, tako subscribe. Ja sam to Like. rekao. Okej, evo, da nisu možda uništili spawner. Nisu uništili spawner i to su placeovi, nemam sad vremena da ih horim, ali da, oni su mene ubili, uzeli mi stvari. A još sam imao 16 ender prlova i 12 ovih ender rodova. Ja sam imao 20 nešto XP-a i dobro da se tam nisam uključili server. Inače je bilo loše. Ali dobro, uključili smo Keep Inventory. Da, Keep Inventory i to je onda super. Tako, ja sam pokupio neke stvari. Ovo ćemo da... To ćemo samo malo da uzmemo cobblestone. Ja sam uzeo 45 oak wooda. Dobro, ajde izađi samo gore zbog... Da bi zatrpali ovo. Okej, samo moram da nađemo negde bedove. Nigde na A serveru ima ovdje nema. ko hoćeš. Znam da nisu možda sve pokupili ili nešto uništili. Ajde, Viktor, ti nađi Dabomire, nađi negde mjesto da spavaš. Ja ću. Neću da spavam, ja ću da ovdje pravim kuću. Dobro, onda sam ja ostao. Probudio Baš je sam dobro villagera večer. i to mi je baš briga. I da, i mi imamo najveći loot na serveru, ali ipak su nas oni ubili pa tako da. Sakrili su negdje neke stvari. Pa vjerojatno za to su to bili. Može da imaju neki secret base, zato što to sam ja igrao Roblox do tada. Kad su se oni joinali, onda se... Evo ti još Buda. Može. Nisi morao. Znam da nisam morao, ali sam htio. Pravim ovdje sad novu kuću uz tome što je Čitobrz i ovaj njegov drug uništili. Tako, ja ću sad da sklonim samo ovaj liv. OMG parkour. Možeš samo da mi nabaviš još malo kamenja. Imam 26, ako ti je to dovoljno. Evo ti. Bacio sam ti. Dabomire. Može.
Dobro, jel Domire, možeš samo evo. da iz... Dobro, pa ne treba meni. Jel možeš samo da ih ispečeš? Ih ispečem, naravno da mogu. Sad ću ja samo da Da. se isparkurišem. Opa, opa. I da, uništili su nam i furnace. Au. Tako Ali da što ćemo ali sad to nije tako teško da se nabavi. To nije teško da To se nije napravi, tako ali loše. teško je da nađemo coal. Kad su nam Imam sve ja uzeli. imam ja stek i 2 bloka. Pa to je super. I da, ja ću malo da tryhardujem Wither skeletone, pa možda od njih dobijem malo. I da. Ovo me nervira, eto. Upgrade. Celo, dobija upgrade. I villager je pobegao u Nether. Smiješno. Jo, Blaze. Pa lako se oni uništavaju. Znam. Ako imaš dobar mač ili sekiru. Opa, ja sam dobio još boosta malo. Opa, ja izbjegavam. Bežim od me. Au. Odbacivanje imam, pa tako da... Sad su dva njih. Imat ću malo magmi zapušene. Ok, ja stvarno ne znam kuda idem, ali dobro. I da, imam 4 ovih bliza. Od ovog bliza imam 4. I da, ja sam u nekom drugom biomu, ne znam kom. Ne razumem ja tebe ništa. Ja sam u nekom biomu, tako, nekom glupom. Onom gdje... Jel baš glup? Da, baš. A koji? Ne znam kako se zove, Skeletona sam našao, nisam vidio Skeletona. A dobro, pa imam looting 3. Pa bi brzo nešto dobio, ali ovdje izgleda nema nikakvih Wither Skeletona. Ja sam ubio jednog, ali... Ništa. Nema kula, ali ima ovih stikova. Dobro napreda kuća. Evo ti. Evo ti ovo. Evo ti vrata, ako ti treba. Imam ideju. Da pomiraš, šta kažeš ovako, a? Šta? Šta kažeš ovako da bude? Pa ne, imao sam ideju da ovdje stavimo... Ma vidit ćeš ti posle. Vidit ćeš šta je lepše. Okej, da uzmem još malo vuda. Šta? A, može. Okej, evo. Mislio sam da bude ovako. Gledaj. Da, treba ćemo da nabavimo krevete. Imam 15 vuda, a imam i... Dobro, imao sam na prošlom Exu Silk Touch. Gledaj, mislio sam ovako da bude, ne znam da li je lepo. Čekaj, samo da iskopam još ovo to drvo. Iskopam. Iskopaj drvo. Pa da, treba da napravim još malo ovog stona. Pazi, zombie villager. Ja ću samo da uzmem malo ovdje cobblestone, ništa sigurno neće smetati ovim villagerima, oni su jednako glupi. 80 IQ, testirao sam ih. Znaš, testirao sam bukvalno villagera, IQ im je 80. To je dosta za villagere. A? To je dosta za villagere. Da, dosta ne... Da, što je bilo najbolje da je i Gvozdimir tu. I da, Gvozdimir. Šta bi on sve radio? Bacio sam ovdje. Tako.
će da budu vrata? Vrata će da budu tu. Tu negdje. Napravit ćemo put, čak da ga ja već napravim. Dobro, dobro, šta će nam put? Da bude lepše. Dobro. I ovo creeper. Nije mogo da me ubije. Zato što je već umro. I ja baš volim kad me creeper ubije. A ti? Što? Što je to mrzim? Šalim se ja. Ovdje, ovdje, ovdje. To se baš ovako nešto pravi. Ljudi, ja stvarno ovo pravim savršeno. A perfekcija. A perfekcija. Da, nisam siguran kako ćemo za ćoškove. Ovako nešto. Da podijelimo na obe strane da ima. Imam ja 16 ovoga. Ovo nek ide ovako. Ne, ovo je loše. Čekaj. Ovo treba ovako tu. Iza. Dobro, kako ti kažeš? Ovako. Ja ovo malo tryhardam, pa tako da mislim da kad ti dođeš neće imati više. Evo, mogu da ti dam još ovo tu dva ako ti nešto znači. Ne znam da će mi značiti, ali probat ću. Pa znači će ti nešto. Nemoj da budeš... Evo, imam 8 ovih. Ja samo ne vidiš, to ne umrem. Zasadit ćemo cveće, sajk. Dobro, a ti kako? Ja ću da berem cveće zato što to ću da ga bacim. Da. Ovo ovdje, ovo ovdje, ovo ovdje. I to je to. Brapo. Brapoland. Da, sad ću ga se. Opa. Si vidio kakav ja parkour radim? Pa odlično, bre, sve sam vidio. Aha, sve, malo sutra. Ba bre, sve sam vidio. Okej, kako ti kažeš? Ja sam sve u životu vidio. Možeš malo kamenja? Još malo vodo. Villageri, baš imate lepe kuće. I ovi baš villageri imaju lepe kuće. Ne bi im bilo šteta samo da se malo uzme kamenja. Da. Da. Mislim, stvarno, šta će da se Pa i ovo je lepo kao da bude spoljašnja kuća. Razumeš? Da, razumem. Bez ovoga. Ovdje možemo da napravimo. Ja sam za sad iskopao 25, a mislim da mi to nije dovoljno. Ovo, tu kući ima još... Hoćeš da napravimo pečenice? Vidi, hoćeš da napravimo pečenice rum. Šta da napravimo? Pečenica rum. Šta je Će to? biti soba sa zilijardu pečenica. Okej. Čak ne znam ni šta je to, ali dobro, ajde. Pa kao da će da budu pečenice. Ali razumeš? Aha. Pećerom. To, Pećerom. a ja to zovem pečenica rum. Pećnicom, ja to znam. Pećerom. Pečerom. Eto, ova tu kuća je sada ulepšan sam na villagerima kuću. Wow. Ulepšavaj ti. Imam još malo cobblestone, zato sam ulepšao villageru kuću. Daj meni taj cobblestone. Evo ovdje. I Pa ne, ne stavljaj ga unutra, ne stavljaj ga. Treba mi za pečnice. Dobro, ti ga izradi kako hoćeš.
imamo 3 pećnici, ja sad ne znam gdje ćeš više. Pa gledaj. To tamo. I šta ćemo za krov da stavimo? Ili ćemo u sljedećem videu da stavimo krov. Ovo će bude ogromna kućerdina. Imaće 3 sprata. Da, zašto više se snimamo 15 minuta? Pa dobro, pa ja ću od ovoga napraviti 2 videa. 2 videa. Da, u editu. Wow. Ja ću počnem da snimam drugi, hoćeš? Može, ajde.